Dobro veče, dobrodošli u veče sa Ivanom Ivanovićem. Večera sa vama, Sergej Trifunović. Zabavlja vas Ana Štajdohar za bendom. Sada predsjednik naše stranke, vaš domaćin Ivan Ivanović. Dobreče, drugari, jeste dobro? Sve u redu? Ja sam malo sporije išao, zato što sam se mnogo ugojio, testo mi je delo i ne mogu da trčim uopšte. Inače ima da pukne, ima se razvrca na sve strane. Tako sam bio kontrolisan kao. I ovo Anči, samo sam ovako radio. Ćao, kao ništa, široki pokreti. Dobro, da krenemo od sporta, može? Može. Na to ste nekako i navikli, jel? Sad samo razmišljate o tome kako bi ja izgledao da mi je puklo delo. Mislim, okej, okay, u vašim godinama ne možete bira, ali opet... Verujte mi, ništa niste propustili, ništa, apsolutno. Manchester City izbačen iz Lige šampiona na 2 godine. Realno bolje bi prošli da su vikali Kosovo je Srbije. Šta smo još imali da Sergej Šojgu stigao je u Srbiju? A da li će Sergej Trifunović u ovu emisiju? Vidjet ćemo uskoro. Sergej, večeras naš gost. Sjeća se prošli put, ja sam isto govorio, Sergej naš gost, ali on nije bio došao. Tako se sad sačekao da stigne, on je vezan za radijator u garderobi. Tako da ja u stvari sad ovo foliram, ja znam da će on biti gost večeras. Šojgova su inače dočekali srpski migovi. Znači, sreo se sa Majom Gojković. Prošlo je 3,5 decenije od izdavanja prvog broja čuvene erotike. Tako je Bane i savladao latinicu. Gistro nije. Jeste vidjeli da su krenuli ovi spotovi ovo? Za izbornu kampanju? Niste. Vi ništa ne pratite. Vi čekajte, dođite kod mene da vidite što se dešava. Znači da kod kuće verovatno nemate SBB. Stvarno, što imate kod kuće? Ili imate ove naše kanale ili? MTS imate? Znači, pola ima ovo, pola ima ono. Da. Ok, za vas koji imate MTS, počeli su spotovi sa izborom. Šali su malo. Srpska napredna stranka izabrala je slogan za izbore. Šta mislite, ko je njihov slogan? Za našu decu. I domaću šljivu da uzmeš odavde, bolja ta rakija nego pivo. Slušaj mene. Ja već pijem rakiju pomalo. Ti piješ rakiju pomalo, a? Za našu decu. Aleksandar Vučić. Da! Realno, da se ne lažemo, stvarno je za njihovu decu. Dobro, pa. Bog je prvo sebi stvorio brade. Realno, mi da dođemo na vlast, vi i ja, otkud znam, verovatno bismo isto krali sve za našu decu, tako? Nemo da lažete. Ja ne bi, majke. Evo, stvarno ne bi. Ja sam imao, u mom detetu oduzeo sve što imala. Stvarno, da. Da se osjeća isto ko ja. Mi se preterujemo s tim što dajemo deci, majke. Ali to je druga tema. Da skrenem malo s politike, može? Marko Miljković je učio Funky G-a engleski. A normalno, srpski je mnogo težak. Komplikovan jezik. Gledamo zanimljive činjenice. Da skineš sve sa sebe i samo nabacaš na stolicu je ružna navika. Pogotovo ako si u restoranu.
Žuto svetlo na semaforu je u Srbiji signal da izvadiš prst iz nosa i vratiš ruku na volan. Pacov može da izdrži bez vode duže od Kamile, ali ne može duže od Zrenjaninac. Aleksandar Vulin nema tikove nego koluta očima i zvera una okolo jer čita imaginarne tekstove u Nedeljniku. Zgrade u Dubaju obojene u srpsku trobojku na dan državnosti su dokaz da starlete bolje rade diplomatiju nego Ivica Dačić. Reper Džus ispred sendvičara je prebio sestru. Možda je tražila urnebes. Da je... Možda on misli da ako biješ sestru, onda nije nasilje nad ženama, nemam pojma. A mislim, generalno ne smiješ da biješ nikoga, ni žene, ni sestru, ni da, nije bitno. Mislim, bitno je, ali kapiram da mu se ne može. Ja sam jedino doživio kao razočaranje potpuno što nije pisalo Ivan Ivanović prebio sestru ispred... Prošli put kad imao saobraćaj nesreću, pisalo Ivan Ivanović doživio saobraćaj nesreću. On se zove isto ko ja, ste znali? Da, da, da. Nego valjda znaju da ja nemam sestru, nemam pojma što. Sloba Radanović napisao na Instagramu da se sprema da cepa drva. Luna se plaši samo da ne krene od Anabele Bukve. Da ne bude to... Da... Jeste proslavili dan zaljubljenih, možete? Je poklanjate nešto za tebe? Ne? Niko od vas? Niko od 100 ljudi ovde, niko ništa ne... Wow. Za dan zaljubljenih Boba je Breni kupio jahtu. Tako da je sada Fahreta Jahtić. Ne znam da li sam rekao, reper Džus ispred sendvičare prebio sestru. Letela pulpa na sve strane. Ja sam stvarno protiv nasilja, to nije smjelo se desiti. Ok? Kraj priče. Nema šta se pita. Zašto? Kako? To prosto ne sme se dešava. Vesti iz budućnosti. Gledate Vesti iz budućnosti za 21. februar 2034. godine. Marija Šerifović je odlučila da se istetovira po ramenu svog komšije. Marija ima ideju za novu tetovažu, ali na svom telu više nema mesta, a komšija je skroz nov, neispisan. Stari železnički most je ponovo u funkciji. Zbog lošeg održavanja nasipa, Sava i Dunav su se izlili na Novi Beograd. Tako da most koji je postavljen u parku Ušće ponovo služi za prelazak reke. Ministarstvo za zaštitu životne sredine je promenilo ime u Ministarstvo za zaštitu od životne sredine. Životna sredina će nas sve potamaniti ako ne preduzmemo neku zaštitu, poručio je ministar Trivan i nastavio da radi ništa. Po procenama stručnjaka i prema zakonima verovatnoće, u ovom mesecu bi se mogao dogoditi saobraćajni sudar Darka Lazića i Sergeja Trifunovića, nakon što su se obojica sa svima ostalima već sudarili. Siniša Mali je promenio ime u Siniša Maloveći. Iako je želeo da se preziva Veliki, to nije bilo moguće, jer bi se stekao utisak da je u rodu sa predsjednikom Aleksandrom Velikim, koji se nekada prezivao Vučić. Gledali ste vesti koje će biti. Da. Vesti iz budućnosti svakog petka na Novoj. Ne znam li sam rekao, Srpska napredna stranka izabrala slogan za izbore za našu decu. I domaću šljivu da uzmeš odavde, bolja ta rakija nego pivo. Slušaj mene. Ja već pijem rakiju pomalo. Ti piješ rakiju pomalo, a? Baci. Za našu decu. Aleksandar Vučić. Jeste primetili da je Vučić bio u Minhenu? Da li iko od vas primetio da on nije bio tu? Niste primetili da najvažniji od nas nije bio tu? Da, novine su pratile sve. Ogroman naslov je bio ekskluzivno iz Minhena. Bilo je žestoko. Vučić u okršaju uništio Kurtija. Što bi rekli, Vučić je bukvalno proguto Kurtija. On je... iskoristio priliku. On je iskoristio priliku tako da je Vučić iz Minhena čestitao građanima praznik. Jer su i građani uglavnom u Minhenu. Njemu je u... Da. Pa zamislite dokle to ide. Vučić je u Minhenu svinjsku kolenicu u kupusu poslužila Vera iz Valjeva. Vera kaže da nikad bolju svinju nije poslužila.
Inače, Vera je u Minhenu jer je toliko bilo dobro u Valjevu da nije mogla podnese više. Pa je morala da ode. I još jedna veoma važna stvar, pojavio se dnevnik malog Aleka Vučića, predsjednik je pronašao svoj dnevnik koji je vodio ko zna kada. I onda smo mi došli na ideju da ćemo delove tog dnevnika da objavljujemo u ovoj emisiji svakog petka, dakle, dnevnik malog Aleka. Dobar dan, pratite dnevnik. Dragi dnevniče, učiteljica je danas govorila o našem razredu. Ne mogu ti reći šta je rekla meni, ali ostalim đacima je rekla. Čuvajte Aleka, takvog predsjednika odeljenske zajednice više nećete naći. Danas je drugar iz škole, Aca Volin, prepričao s macima šta ću upisati u svoj dnevnik za nedelju dana. I svi su mi se smijali. Mislim da je Aca Volin vidovit. Kod kuće je opet grašak za ručak. Drugi put ove nedlje. A nema veze, ja volim grašak. Da. Malo ćemo opširnije o tome u ponedljaku u 4,5 muškarca. Razna se pitanja ovde postavljaju te godine kad je to bilo, da li on uopšte išao u školu. Ostalom, znate da tom čovjeku ne može se veruje. Vulin je osudio tekst iz nedeljnika koji nikada nije objavljen. I treba. Kakve ste vi to list kad ne objavljujete tekstove? Neka je! Predsjednik Vučić je izjavio, vrlo je moguće da SNS izbore i izgubi. Jer ako se Čeda i Čanak zainate, to će bude zeznuto, neviđeno. Neviđeno. A Čeda, Čanak dovedu još jednoga, jer dvojicu ne mogu. Ivica Dačić kaže, socijalisti svuda na strani Srba. I te pretnje treba shvatiti ozbiljno. Ozbiljno. Pratite situaciju oko koronavirusa i svega ovoga. Da, nije šala uopšte izgleda. Predsednik Vučić je izjavio, naravno, da je spreman da ide u Wuhan. A Van Gi je rekao, kada sam mu rekao da smo spremni, Ana Brnabić i ja, da idemo u Kinu kad god nas pozovu. Sutra da idemo u Wuhan, ako treba da idemo, da idemo u Wuhan. To su gluposti. To su potpune gluposti. Ja čak ne znam ni kako da odgovorim na te gluposti. Ovo iz one rubrike nije se desilo. On ima čitav paket govora iz rubrike nikad se nije desilo. Ministarstvo financija zaposlilo 4 mlada stručnjaka, čime se broj stručnjaka u Ministarstvu financija popeo na 4. Aleksandar Vučić je rekao, neću da lažem narod. Ali je ga, mora se. Šta da radi? Posao je tako. Majku mu meni ova njegova ideja da ide u taj Wuhan zvuči super. Pa realno. On je čovjek, voli Kineze, zna kineski jezik. Uopšte ne treba bude ovde, on treba da bude u Wuhanu. A to je grad koji nije posjećivao do sada, a siguran sam da ga tamo mnogo vole i da bi ga zadržali zauvek. I onda, da... Onda ja predlažem da to bude neka baš velika državna delegacija. Da ne ide samo on i da vodi ili da vodi samo Anu. Napuni ceo avion. Ceo avion da napuni i da oni svi odu u Wuhan. Ovde samo nek ostaje Maja Gojković, onda će se već snaći neko. Da je... Da. Mada mislim da ni ovi jadni, umirući Kinezi ovog Martinovića ne bi primili. Bilo bi bez vrat. Nismo toliko očajni od jebi. To je to. Dobro, kako god. Činjenicu da ovde nema opasnih virusa, da ničim nismo ugroženi, da imamo puno para i da tako zadovoljni, siti i obučeni možemo se zajebamo po ceo dan, dugujemo jednom čoveku, našem najboljem sinu, ocu i majici. Vreme za žurnal.
predsednik Vučić je gostima u predsedništvu nakon sastanka izneo srpsko pečenje. Od salate je bio poslužen kiseli osmeh našega predsednika. Predsednik Vučić je uz čašu vina u ruci čestitao praznik srpskim vinarima. Jedva čekamo dan žena da vidimo šta će predsednik držati u ruci kada bude čestitao. Predsednik Vučić je novinarima u Briselu rekao: mnogo toga će u Evropi biti okrenuto ka Balkanu. Vidimo mi, dragi predsedniče, šta je Evropa okrenula ka nama. Da. Realno, ja sam razmišljao, sigurno ste vi razmišljali, da li smo ikada bili ovako stvarno jadni i napušteni od svih? Ne znam li vi imate utisak da bukvalno nikoga ne boli ovo što se dešava ovde nama? A? Najgore od svega što ni nas ne boli ovo. Mi se ponašamo kao da se dešava nekom drugom, potpuno nam je nebitno, jel da? Pa ne kažem ja sad, ne daj Bože da vas ja nešto pozivam da menjate u životu. Ali, nije nego, mislim, ne znam da li ikada razmišljate o tome, samo me to interesuje. Da li nekad kad sedete kod kuće i razmislite, jebate, ovde ništa nije normalno. Da, ja svaki dan isto. Onda opet ispada, realno ja jesam, sigurno nisam u vrhu onih koji bi trebali da se bune, jel tako? Ali opet, kao da smo rođeni za nešto bolje i veće, tako se meni čini. A i šta ja znam? Vreme za Biser nedelje. Krećemo od mesta broj 3, neograničeno požitovanje našeg predsednika, ljubav i strast koju osjeća prema svima, osim prema nama. A Van Gij je rekao, kada sam mu rekao da smo spremni, Ana Brnabić i ja, da idemo u Kinu kad god nas pozovu, sutra da idemo u Wuhan, ako treba da idemo u Wuhan da pokažemo svoju solidarnost sa kineskim narodom, što je istina. On je rekao, ja sam mu rekao, znam ja koliko smo mi mali, a koliko ste vi važni. Zato vam hvala na toj pažnji koju Srbiji posveđujete. Van Gij kaže, vi ste mali po broju i po teritoriji, ali ste vi veliki narod, zato što vaše državno rukovodstvo, kako je rekao, citiram, ima kičmu. Ne znam da li nekad razmišljate o ovim novinarima koji, ja ih zovem držače mikrofona. Imali smo nekoliko i na prvoj, naravno, svaka televizija poštena ima nekoliko držača mikrofona. Ja uvek zamišljam kako oni ovde drže pištolj da se ubiju dok ovi priče ovde. Ja ne znam kako... Da li je moguće da niko nikada ne dobije želju da ga pita šta pričaš, be čoveče, si normalan? Koji narod je veliki zbog svog državnog rukovodstva? Je li neko razmišlja o tome ili samo ja? Znači, kako neko može uopšte da izgovori da je narod veliki zato što je državno rukovodstvo dobro? To je potpuni idiotizam. Pa zar nije? Ti se smeješ, jebiga, ali tako je. Posebno da razlog za to bude što naše državno rukovodstvo ima kičmu. Naše državno rukovodstvo nema kičmu. Okej? Nema jedan pršljen u leđima. Razumete me, jedan pršljen u leđima nema. O čemu vi pričate? Idi bre u taj Wuhan, pomozi ljudima, usisaj taj virus. Pa ne majke mi, nemoj da se... Čujima kiču. Naravno, svaki veliki vođa vodi računa da u ekipi uvijek ima neko gori od njega. Mesto broj 2. Na mesto broj 2, naravno, ministar Vulin. Ja sam ovde izdvojio saopštenje redakcije Nedeljnika koji se naravno pitaju odakle ministru Vulinu tekst iz Nedeljnika koji nikada nije objavljen. I sad, evo vidite, Tanjug je danas u 13.39 časova preneo izjavu ministra Vulina u kojoj on ocenio da bivši ministar odbrane predsednik Demokratske stranke Dragan Šutanovac uvek iskoriste priliku da napadne Srbiju kada u posetu treba da stigne ruski ministar odbrane Sergej Šojgu. Deluje kao bilo koja normalna izjava, jel da? Ceo dan na televiziji se vrti nekako nebulozno saopštenje nesrećnog dezertera Vulina kao odgovor na moj tekst u Nedeljniku, a ja znam da u Nedeljniku nema mog teksta. Jovanjica je ostavila dubok trag na Vulina, reagovao je Šutanovac na Twitteru. Šta je poenta priče ovde? Da. Tekst nikada nije objavljen. Okej? Jedini način da Vulin zna šta je u tom tekstu, to je da ima uvid u mailove Dragana Šutanovca ili Veljka Lalića, urednika Nedeljnika.
ili da je neko imao uvid, podnio izveštaj službi, služba podnila izveštaj njemu, a on povukao falš vazduh i pobrkao šta se desilo, šta se nije desilo, i onda prokomentarisao, jeli, tekst koji nikada nije objavljen. Iz čega verovatno implicira da neko špionira ili Šutanovca ili Lalića, da ih prisluškuje i da prati njihovu elektronsku poštu. Međutim, mi nemamo nikakvu reakciju, nikoga, sem Šutanovca i Nedeljnika, koji su naravno šokirani i zgroženi, do duše više Nedeljnik nego Šutanovac, on je valjda navikao, nemam pojma šta je, njemu to rade godinama već. Ali zapitajte se, da li je normalno da živimo u zemlji u kojoj će da se presreću mailovi, da se čita elektronska pošta, prisluškuju telefoni i da to sve radi Aleksandar Vulin, po majku. Da je bar neki šmekir, pa da čovjek kaže, a evo, Staljine, brate, u redu je, ali ovo! Dok budemo sedeli i razmišljali kako ništa nije pogrešno kod nas, ovo je zaista veoma, veoma pogrešno. Ali u svakom slučaju ja se pitam zašto Nedeljnik nije objavio taj tekst. Šalim se, ne pitam se, znam zašto nije. Prvo mesto. Na prvo mesto, naravno, jedna nevjerojatna izjava, Vučić je otkrio, ako pobedimo na izborima, najviše 4 ministra iz SNS-a ostaju u vladi. Ovo su mogući datum izbora, bla, bla. I sad on na kraju kaže, zadovoljan sa Manom, to je premijerka Ana Brnabić, i sa još nekolicinom ljudi. Biće velikih promjena, u to budite uvereni. Možda 2 ili 3 ministra iz SNS-a ostanu od sadašnjih, 4 najviše. Nije fair da govorimo o ministrima iz drugih vlada, tako dalje, tako dalje. Šta je ovdje meni sporno? Da li on ovo priznaje da ova vlada ništa ne radi kako treba? Ko je odgovoran za to? Vi ste na vlasti 8 godina. Ako ministri ne rade svoj posao kako treba, ja stvarno ne razumijem kako mislite da vi niste odgovorni za to. I ako vam ne valja 3/4 vlade, onda ne valja ništa u ovoj zemlji, kao što ja pokušavam da vam objasnim već dugo vremena, a možda će malo bolje da vam objasni moj večerašnji gost, Sergej Trifunović, za 3 sekunde, ovde! Vreme je da uvedemo mog večerašnjeg gosta, sa nama je glumac, perspektivni političar i nesreća na našim drumovima, Sergej Trifunović! Pre nego što počne, ima jedan mali poklon Ivana Ivanovića koji vuče već godinu dana. Naime, pre godinu dana sam ga zvao iz Vašingtona, sa aerodroma, za neku uslugu, i on je to učinio, rekao, donosim ti poklon, i donosim poklon. Trump porodica, hvala, moja omiljena. Hvala, dragi moji. Koliko sam dužo da vidim. Evo, stavit ću ga, ne znam da možeš da uvoti na... Znaš, kad Vojin Ćetković išao negdje, to je ja nešto putovao, snimao stalno, i gde god odem u Hamburg, New York, gde god, i kaže Vojin Ćetković, ovo kaže, donesi mi neko govno iz tog New Yorka, donesi mi neko govno iz tog Pariza, i tako to je ostalo, kao donesi mi govno. I sad on ide negde, ide u Rim. Ja rekao, gde ćeš? Kaže, pa idem u Rim, s pozorište preko, donesi mi neko govno iz tog Rima. I on kaže, našao sam ti govno iz Rima, i donese papu Benedikta. O Bože, blagi. Moja četka je kupila baš govno, jasno govno, ona ima tiko kao i jedna ga u mojoj sobi. Prvo, hvala ti što si došao. Prvo, hvala ti što si me pozvao. Pa dobro, ja te zovem sve vremena vremena. Je, zavljamo se ti. Prvo, izvini što se nisam pojavio prošle godine. Ne, vezi, ja sam to preboleo. Nisam te mnogo ni vređali, nije bilo strašno. Zaslužio se. Pa nije, dobro, dešao. Stvarno sam se uspao, desilo se. Ljudi, uvek kad tebe, vidi, ovako da objasnim ljudima. Kad zovete Sergijevu emisiju, morate da imate neki backup. Ja ga večeras nisam imao i zato sam se znojio do malo pre. Ja sam sad počet se znojio. Ne, ne, ja kad sam provalio da si došao, kad sam ti vidio ovde, bio sam fazonu, idem sad, pun samopouzdanja u studiju. Htio sam ovako, ja nisam, teško mi je da tebe doživim samo kao političara i ne doživljavam te tako, zato što si ti jedan veliki glumac srpski i to nikad neće biti zaboravljeno bez obzira čime se budeš bavio. Međutim, pošto se baviš politikom i hteo sam večeras da pričamo o tome, ovo će biti prvi put posle, ja mislim, čak 3 ili 4 godine da sam dolao nekog političara da pričamo o politici. Obično, ako su ovde dolazili ljudi koji se bave politikom, pričali su o svojim knjigama i tako dalje, ali bih voleo da prvih možda 7-8 minuta pričamo malo o glumi. Možemo, pritom ja nećemo se mnogo napričati o politici, ne znam mnogo, ja sam iz vrlo drugih razloga ušao u politiku, možemo o tome da pričamo. O tome ću mi da pričamo, nisam ja ni mislio, te pitam neke svemirske stvari, svemirske stvari ne znam. To ćeš da naučiš vremena. Jedno sam naučio 3 izborne uslove, to smo Pavle Grbović i ja već boli 6 meseci. Dakle, da pričamo malo o filmu Ajvar, pre svega, zato što je to
najsvežije u tvojoj karijeri i film je odličan i imao dobre rezultate. Kako ti doživljavaš uspeh tog filma i šta misliš da je tajna tog filma? Prvo, to je žanar koji se nije dugo iz nekog razloga radio kod nas, to je melodrama. Dakle, to je žanar koji se bavi odnosima između dvoje ljudi koji su... Ili ulično rečeno film nije o čemu. Ili ti da, ili ti ulično rečeno, tako je. Kao li ima pucačine, ima neke fore, nema šta gledam. Znači, to je prvo melodrama, to je dakle, film koji se bavi odnosima između dvoje ljudi. Zapravo, tema je umiranje ljubavi. Bez obzira da li ste u braku, kao to dvoje ljudi, ili ste u vezi, ili imate 19 godina, pa je umrla ljubav između vas i još devojke s kojom ste bili. To je prosto tema koja dotiče svakoga ko je, verovatno, nikada bio zaljubljen. Tako da je to, pre svega, tema o umiranju ljubavi. Vrlo bolna tema, vrlo životna tema i mislim je to ključ toga. Onda je ključ, dakle, pre svega odličan scenarijo Ane-Marije Rosi i Maje Todorović. Vrhunska režija. Vrhunska režija, apsolutno Ane-Marije Rosi, koja je u svakom trenutku vrlo je bitno da reditelj zna šta hoće, ne samo šta neće. A ona je znala i šta hoće i šta neće. I nije dozvoljavala ni meni, ni Nataši, bukvalno ni Zero da se razmašamo. Čak smo u trenutku leteli u fajt. Pošto mi znamo jako dugo. Te uloge su čak i pisane za nas. Mislim, Bane iz Užica, zato što sam ja došao iz Užica i prosto to bilo... Ima dosta referencije koje su na nama. Ona je zaista to pisala za nas. I onda je mnogo lakše kad piše ulogu za tebe neko ko te pozna i ko te voli. Što je jako bitno. Kažu neki stariji glumci da si posle dužeg vremena ponovo glumio u ovom filmu. Pa znaš kako? Mislim, ponovo. Uvek se ja trudim da uradim ono što je... Znaš, ja... Pre svega u glumi zadovoljam svoje kriterijume. I ne volim da radim ništa bez veze i ofrlje. Prosto to će ostati za uvijek. Negde tamo. Poenta je u ome što smo, recimo baš kao na filmu Munje, imali probe. Iz nekog razloga probe u srpskom filmu su neobičajene, zato što to oduzima vreme, mnogo košta. Hej, zašto mi sad probali kad to... I onako treba snimati. Tako da 1, 2, 3, ajmo. I Raša Andrić i Ana-Marija Rosi su jedine dva reditelja koji su baš insistirali na probu. Mi smo čak u Biberčetu tamo sedeli, recimo ona scena u Užicu, ona večera, ona sa ručak uskršnji, mi smo sedeli onako kako ćemo sedeti za... U scene, da. I sad dok smo mi to prolazili milion puta, a onda je ona išla okolo, jer zaista treba ukadrirati 8 ljudi i 3 dece, mislim, kako bi ti rekao, popolo ludilo. Tako da, rezultat zapravo... Poenta uspeha tog filma je rad. To je ozbiljen rad na materiji. Znaš, to što ja zaista smatram to svojom, pa možda i najboljom ulogom na filmu do sad. I rezultat zapravo je to što ti... Mislim, veoma je dobra uloga, zato što, da objasnim samo ovo što sam te pitao, ne misle stariji glumci ništa loše, ti znaš koliko ti ljudi vole i poštaju, ali da su imali malo da ti zamere da si neko već bio ušao u neku... Neku fioku. Da, u neku fioku, u neki lik i da si uvek sličan sebi i tako dalje. Da su te ovde konačno videli na neki način na koji dugo nisu mogli da te videli. Nije, ali što je interesantno, od kad sam počeo da igram, onda, pogotovo ljudi koji me znaju, recimo iz ranije srednje škole, kažu, izađe Stršljan, kažu, pa to si ti. Izađe Ubistvo Spredomišlja, pa to si ti. Izađe Bure Baruta, pa to si ti. Izađe Munje, pa to si ti. Pa reko, čekaj, ja sam i šiptarski plaćeni ubica, i Maju Rozne, i Otimačov. Neće moći. Neće moći. Sve sam to u suštini, znaš, ali suštinski zapravo, tu zaista postoje nekoliko varijanti. Jedna je, ja duboko verujem da su svi ljudi, pošto su iz istog izvora, što je za mene, koliko god to vam somnobolno zvučalo, najveći dokaz postojanja Boga. I osim što imamo svi dve ruke i dve glave, mislim da svakog čoveka na svetu možete pronaći u sebi. To je sasvim sigurno. I ja sam se uvek... Šta? Ne, izvini. Ne, pa ja... Uvijek si dve ruke i dve glave, ja rekao. Da. Da. Pa dobro. Ne, ne, sve cool. Pa dve ruke i dve glave. Da. Znam, znam. Nisam očekivao. Dve ruke i dve glave. Dve ruke i dve glave, ali... Mislim, to sam namerno rekao, ali nije biti... Da se ne zadržamo oko fore. Dakle, mislim da svakog čoveka možete pronaći u sebi. Bukvalno, i ono što je za mene uvijek istraživački posao, da li igram albanskog plaćenog ubicu, da li igram Majora Ozne ili otimača autobusa, ili delay DJ-a, ja se uvijek trudim te ljude pronađem zaista negde u sebi. I uvijek, nevjerojatno, se desi taj klik i taj bond. Ono što je, recimo, interesantno u Ajvaru, je što on nema aktivnu radnju. Dakle, sve što se desi, desi u poslednjih 10 minuta na aerodromu. A pre toga se sve ćuti. I to je užasno
jako prvo uzbudljivo, jako zanimljivo, jer ti onda sve to moraš da imaš u sebi. Publika to oseti. I naravno da oseti. Iz ugla publike ti kažem, znači ti ga gledaš film, ti osjećaš što njih muči, ali znaš, i čekaš raspad. Zato što je kamera, to staro đubre, ona beleži svaku tvoju misao. Znaš, ona kad ti priđe tu, ona bukvalno beleži svaku tvoju misao. I svako tvoje stanje, svako tvoje osjećanje. I to se ona nevjerovatnom energijom prenosi na gledalca. Znaš, glumac može da... Znaš, meni je stalno u glavi onaj kadar Paje Vujsića iz Kota tamo peva kad odvedu Miška. I onda ima zakucan kadar na oca koji gleda kako mama sine i cepa ti se utroba. Sve ti jasno. Znaš, sve ti jasno. Ti ne možeš ošte da razmišljaš o tome. Tako da ceo ovaj film je zapravo, ceo Ajvar je, ceo taj lik tog Banete u meni. Sve vreme dok... Pošto smo pravili problem, sam tačno i u tom diskontinuitetu, pošto ne možda se snimam u kontinuitetu, u svakoj sekundi znao gde sam. Emotivno, u sklopu priče. Znaš, jer uvijek si puzzle priče u kojoj igraš. Da li si saglasan da pogledamo kratak insert? Vrlo rado, zašto ne? Znaš, sve lepo. Mislim da sam baš neki ekspert za dečji poklon, lepo izgleda. Htjela sam da bude nekako korisno. Korisno? Da se što mi sestru fasciniraš korisnim, pametnim. Bitno je šta si ti njoj kupila, tome će pričat cijela Užica s okolinom danima. Nemoj da budeš takav Scott. Što je Scott, jebate, to je moja sestra. Pa kako je prošao let? Okej. Okay. Super. Mislim, brže smo stigli od Stokholma do Beograda nego od aerodroma do ovdje. Ceo grad raskopan, šta je ovo? Su našli neko nalazište zlata, dijamanta. Ajde, zovemo taksi. Što? Odlično nam ide. Još tri proklizavanja i kući se. Da li je istina da si na početku filma u sceni gde večeraš sa Natašom na snimanju pojao kilo tatar bifteka? Kilo i 200. Šta je sa tobom i tvojim apetitom, brate? Još jedna stvar koja je nevjerovatna u glumi. Dakle, taj fenomen kad si izađe na scenu i onda prosto ti više nisi ti. Dešavalo bi se recimo da mi iznesu sa 39,6 temperaturom i to sećam se nose me Glogovac i Ćetković, ako me polože. Ja sad treba da imam scenu, dignu me. Uguraju me, ja ne mogu stojim. I onda jedan put, posle treće replike ja zaboravim da sam ikad imao 39,6, odigram scenu fenomenalno, izađem i padnem. Da. Ali onda imaš jednu scenu. Pa onda opet dignu, pa onda opet oživim. Ili recimo pukne mi glas, kao sad. Sećam se repriza, Ukrčene gore pod Narodnom pozorištu. Shakespeare, glavna uloga. I sad izdajem, nemam glasa uopšte, od premijere. I kažem, ljudi, ja ne mogu da govorim. Oni kao, aj sad, ne znam šta ćemo. Izlazim na scenu i sad kažem, u Padovu dođu, tapa, dva sata, završi se. Isto je recimo, znači ti kad uđeš u to stanje, kakav god je bubble, ti zapravo nemaš pojma, to ne ideš ti, to više nije ni tvoj želudac. Znači mi smo insistirali, prvo ja sam insistirao na tome da ona nikako ne raskadrirava to, nego da to bude jedan šat koji je zakucan i da bude jedan šat, jedan dubl. Dakle, dvoje ljudi za stolom koje sve vreme vidite, nema krupnih planova. I sad to ide lagano. To je zapravo čista improvizacija. Idemo jedan, pa drugi. Bukvalno smo pegali te odnose. Posle, recimo, pošto smo snimali ceo dan tu scenu, onda mi prilazi rekviziter i kaže, jel te interesuje koliko si tartar bifteka pojao? Pa reko, interesuje me, kaže, kilo i 200, moram da. Da, ja sam izbio taj podatak, rekao, wow. Znači, to su nevjerovatne. Znači, kao što smo, recimo, u predstavi audijencija, pomenuti Vojin Ćetković i ja pili gajbu piva. Mi smo faktički, ja sam pio 17 piva, od toga 8 neks, on je pio 7, od toga 4 neks. To mora da je bilo teško. Pa to je bio pakao, pritom ja sam čovjek koji ne pije pivo. Ja i dalje ne pije pivo, pošto mi je pivo teško. Ja sam morao na probama da uvodim po jedno pivo, pa da ga povećam, pa je premijera, pošto je bilo na akademiji kao vežba, sveća da sam završio plakajući u naručju Vlade Jeftovića posle 6 piva. I govorim, neki neće biti glumac. Pa se joj kaže, nije tako strašno. I onda smo 30 predstava bacili na to da možemo da igramo pod pivo. I mi igramo i to pivo je treći lik. I mi stvarno, igrali smo 256 puta. Znači, 256 gajbi piva.
I onda čim se završi, kad padne zavesa, ti si pijan kao đubre. Znači, da. Tebe zemlja ne može da drži, ali interesantno, sve vreme dok se napijaš tih sati 45 minuta kako to traje, okay. Tebi ništa. Pa adrenalin cepa, znaš. To je nevjerovatno. Mislim, uopšte je, gluma je čudno stanje svesti, zaista. Da li to ostavlja trajne neke posledice? Pa vidi, verovatno da. ali to večeras nije tema, znaš kao. Ali, jasno. Ali ću vam reći jednu drugu stvar. Svi smo mi ljudi i svi imamo neke probleme. Pogotovo u ovom vremenu u kome živimo i ovoj nesrećnoj zemlji u kojoj živimo. I svako se nosi s problemima kako zna i ume. Neko ode i ima tih 20 eura jednom nedeljno da plati psihoterapeuta i da posle 4,5 godine dođe do toga da ga je otac zlostavljao. Pa da to vjerojatno zna i sam pre tih nekoliko hiljada eura. A ja zapravo imam fantastičan posao u kome imam terapiju i još me plaćaju za to da imam terapiju. To je okej. Okay. To je dobro. Tako da to... Tako da moram priznati, to je jedan... Ja ne bih mogao u sledeće 4 života smisliti bolji posao. Pa dobro, mislim da... Meni gluma deluje kao dobar posao, ali ipak samo vi znate kako vam je. Znači, prijatelj, vi, jako je teško. Ali to je ona vrsta teškoće u kojoj ja uživam. Da. Znači, to savlađivanje prepreka koje te tera da... Dobro, čini život uzbudljivim. Čini život preuzbudljivim. I taj moment kad dostigneš ono što si htio, a ne da ti se... S obzirom postoji ozbiljna kampanja da si ti propali glumac. Ja sam propao. Kako bi objasnio ovoliki broj nagrada za film Ajvar? Pa, to ćeš morati da pitaš urednike tabloida. Ali ja ne govorim sa njima, tako da ne mogu. Onda okej. Viš to je interesantno. To je opet, viš, recimo, ja to, taj Kuriralo Informer i cijelo taj svet, to Pink i to, ja to gledam kao neki paralelni svet. Ja to imam skremblovo, nemam na svom telefonu, ne gledam uopšte, ne čitam ta govna, izvinjam se. I onda kad me neko pita, jao, pa kaže, kako se nosiš s tim što te ovoliko napadaju? Ja kažem, ko? Pa kao ovi, evo, preko čoče, ja to niti čitam, niti gledam, uopšte nemam utisak da me iko napada. Ja vidiš, kao što si sad objašnjavao kako je tvoj posao divan i moj posao je divan, ali moj posao ima jednu nezgodaciju da mora da se čita sve i da se gleda sve. E, to je problem. Dobro. U kojoj je o tebi već sve rečeno i napisano i nema iznenađenja. To je moja prednost. Tako. I ja sam onda u fuzonu, dobro vidim šta je danas, aha, dobro. Da, da. Sad isto, ja sam propali voditelj, nemam pojma svojim poslom. Jedino zbog čega ja pizdim je ta nemaštovitost. Pa dobro, ali... Svi se vrti oko tri stvari. Narkoman... Ne moš glup čovjek da bude maštovit. Ne, ali ja sam im čak slao predloge. Napišite da sam upao u zoološki vrt i silovao labuda. Dajte nešto, ono... Da, da, da. Jedna stvari koja mene ubija, pored naravno laži tih odvratnih, je zapravo nemaštovitost. Mene čak to više boli. Ja bih više, ja bih stalno šalje prema. Pa ne, neću se potruditi. Silovo labu, nešto, napišite nešto, dajte nešto novo. Ja ne dajem izjave, uopšte ne komuniciram sa njima. Ponekad uvredim SMS-om i to je to. Htio sam te pitan za pozorište. Imao sam to zadovoljstvo da gledam predstavu Voz. Koja me zaista dirnula, jer možda je došla onako iz nekog ugla. Iz nekada. Nisam očekivao, što bih rekao Radovan, znaš. Krenuo sam na tu predstavu, ne znam ni šta sam očekivao. Predstava počinje prilično neformalno. I onda kada krene, iz minuta u minut te baca u neki intelektualni vrtlog, čekiću glavu što ti kažeš. Zaista vrhunska predstava. Suva gluma tvoje i Voje Brajevića, jedna, dva sata, gomila teksta, emocija, svega. Pa znaš šta, to je, dakle, cela geneza je, mene zove Bane i kaže, hoće da te zove Voje Brajević. Ja sam s Vojem Brajevićem radio jednom Bure Baruta pre 20 kusur godina i nismo sad nešto spektakularno bliski. Naravno, javljamo se, međutim, ja kažem, ne znam što će me zove, nek me zove. I zove me Voje Brajević i kaže, onako lepo raspoložen, hoću da ti pošaljem jedan tekst. Ti ćeš pročitati i reći koliko smo mi puta to u životu već odigrali. Reku, ajde. I sad ja stvarno sednem, pročitam i bukvalno čekiću glavu. Mi smo 4,5 meseca to radili i to je dosta onako, pošto je to Vojina prva režija. I sad, naravno, to je jedan, ja sam to krstio kao teozofski triler, zapravo. Ali je u suštini, rekao sam, znaš šta, Vojo, ova predstava je osuđena na propast odmah. Pa kaže, vidi, ja mislim da mi treba da radimo, da uopšte ne moramo da izađemo. Bitno je da mi ovo radimo. I to jeste taj moment koji je zaista, ono što sam rekao, terapeutski, prilično, neću da otkrivam ništa o predstavi Voz, da biste gledali, jeli? Uvijete, pitan sam, je li istina da ste u sklopu tih priprema i da budete sigurni da valja, čak išli i igrali Gagi Nikolić u stanu
već bio bolestan, da nije mogao dođe da vas gleda i da ste vi došli i odigrali pred njim. Pa, poenta je u tome što je u tom trenutku, dok smo mi to radili, su bili i Mačgalj i Gaga. I onda je svaka proba, sad nalazimo se nas dvojica, nema treće osobe. Kasnije je došao i Smicijent, ali mislim, to je prilično... Gluma je dobra zato što je timski rad. I uvijek imate više ljudi sa koje možete da razmenjate energiju i da vas diže neko kada vi padete. Uvijek je to, uvijek je bolje, ti znaš to najbolje. Kako ne, naravno. Na tvoju ekipu. Šta je timski rad? I mnogo je bolje, ono što kaže George Harrison, uvijek mi je bilo žao Elvisa Prislija, on je uvijek bio Elvis. Da. A nas je bilo četvorica. Znaš, imaš s kim šta da podariš. Međutim, ovde si ti i Voja. I uvijek nekako, i sad još bio neki oktobar, kiše padaju. Tekst je ono, imal Boga, nema li ga. Ovo je oće se ubije. Znaš, i sad dolaziš u moment da... Onda kako je Mačgalj, kako je Gaga, jesi se čuo, jesi vidio, šetao sam s Marinkom, nešto, bio sam kod Gagi. I onda je trenutku... Smo počeli da zovemo Gagu da dođe da gleda predstav. Čisto malo da bi ga digli. To u tom trenutku nije bilo moguće. I ja kažem, on... Bio sam u tom razgovoru, kaže, Voja zove Gagu, pa kaže, počeš da dođemo mi kod tebe da igramo. I ništa, ovo je nešto smandrljo. I zvoni telefon posle par dana u 11 uveče. Vidim Vojislav Brajević. Ja prvo što pomislim da neko umra. Možda Vojislav Brajević nije budan u 11 uveče, prosto mislim... I ako nešto se desilo. Ja rekao, šta je bilo? A on se trese, kaže, Sergej, zvao je. Ko je rekao zvao? Gaga. Rekao, dobro. Pa hoće da dođemo da igramo. Pa rekao, super. Pa šta ćemo da radimo? Pa rekao da idemo da igramo, šta ćemo da radimo? Easy said, not easy done. Dolazimo kod njega kući, gore na Čuburi. Sad ja znam tu gajbu, bio sam. Sad dolazimo, se očekuje nas Milena, se očekuje nas Žarko Lušević, njegova Anita, Milena i to je to. A on je u lođi, nije bio u dnevnoj sobi, nego tamo na nekoj lođi. I sad je meni frka, prvi put ću ga videti, jer on se zadnje dve godine nije javljao na telefon uopšte. Zvao bi me, recimo, zvao bi me samo iz nebuha da kaže, ej, sine, pošto mi bi stvarno bili na sine, ćale, ej, sine, imam nekih, ne znam, 2000 eura koje bi teo da uplatim nekom detetu, znam da vodiš tu fondaciju, ali neću da se zna da sam ja. Rekao, dobro, ne, ne, nemoj, molim te, samo da se ne zna da sam ja. Mislim, ja sad mogu da pričam, sad mogu da ga izdajem ovako i treba da ga izdajem, zato što prosto treba da znate kakav je čovjek bio Gaga Nikolić. Jedinstven, apsolutno. Jedan jedinstven i neponovljiv tip od koga sam naučio svašta, recimo, tipa, znaš, ono, ja posle njega, to je čovjek pored koga niko nikad nije platio piće u kafani. Račun što god. Jedina dva čovjeka pored kojih niko nikad nije platio račun su Vlade Divac i Gaga Nikolić, da ja znam. Ja sam jednom uspeo, ja više ne znam, sa Zdravkom da sam jeo, da li dobro moguće. Ali recimo, jednom sam uspeo na prevaru Divca da izvatam, da platim račun, a to je bilo na prevaru. A jednom sam pobegao iz kafane u kuhinju, kao idem u WC i u kuhinju kažem, napravite mi račun. Gaga Nikolić stoji na vratima i kaže, šta radiš to? On je provalio. Stari Vuk. Ne, provalio je. I došao u kuhinju, ako stojim, vratim u kuhinju, šta rešta? I ja sad, onaj, i sad treba da uđem tamo u tu lođu da ga vidim. I već mi je loše. Ne zna kako izgleda. I sad ulazim i kažem, sad već kako ulazim, krenem da, oprostite, da kenjam, i kažem, evo, poslali su mi iz, gradski menadžer se poslao, moramo da okitimo sve znamenite ličnosti za Novu godinu, tako da, gospodine Nikoliću, ja moram da vas okitim za Novu godinu, ima da štaštite kod Terazije. A on ovako leži, pokriven i kaže, ko je vas poslao? Preko gradski menadžer, gospodin Goran Vesić, me poslao, moram da okitim sve znamenite ličnosti. Pa nemojte, molim vas, mene niko ništa nije pitao. I gažem, Gago, bre, ja sam. A ti si, a tere se, bre, u p***u, mate. I se, naravno... Ali ima, znaš, sad već se... Da, i gubio se, već je bio polosvestan, ali Seka Savljić pričala divnu priču na komemoraciji, kaže... Nešto se zakašlja, ona kaže, pošto ga čuvala, kaže, hoćeš da zovem sestru, da pljuneš. A on kaže, ne bi bilo u redu da pljujem sestru. Dobro, da, on je do posljednjeg daha vozio. Da, ba naravno. Po svome. I sad ulazimo unutra i Žarko nam kaže, znaš šta, kaže, vodite računa, samo može da odluta.
I kao dobro. I sad, igraš predstav, ajde, odeću, nije bitno. Ovaj, u predstavi Voz je priča o smrti, o životu, priča o Bogu, priča o tome ima li ga, nema li ga, a sve zato što liko igra Voje Bravić i krenuo se ubije. I ja ga spašavam. I sad, kako igrati to čovjek koji odlazi? Jako zajebano. Jako, jako zajebano. I onda smo mi krenuli da igramo u tom malom protoču. To je ovoliko. To je Gaga, sedi pored njega Milena. Pritom ima replika koja izgovaram Voj. Pošto kažem, deti je Ćale, on kaže, umro je od raka. I rekao, pošto on nije kao posjećivo svog Ćaleta, ja kažem, i šta, tvoja majka seri drži tvog Ćaleta za ruku, on leži u krevetu, on ju stavlja, mislim, jezivo, mislim, to je scena koju gledaš. Mislim, naravno, tu rečenicu ne izgovaramo, zato što pokušavamo da preskočimo sve delove koje se ti... Pa kao, što je nemoguće. Naravno, ima zabavnih delova, ima duhovitih delova i samo gađamo te delove i onda je Lauš u jednom trenutku prekrivena, taman da popijemo neko vino, pošto ja pominjam neko vino. Uf, isteče, tako da je bilo to jedna digest verzija 35 minuta. I sad pogledam njega, a on onako, s onim okicama, trepno nije. I kaže ovako. I rekao, i? Mogli bi Milana i ja ovo da igram. Da se napraviše pauzu za reklame, može? Da, samo se teba kažem, redak čovjek, Dragoslav Nikolić. Jako. Da, neponovljiv, vjerovatno. Napraviše pauzu za reklame i onda kad se vratimo, malo ćemo pričamo o politici, može? Htio sam ti čestitam inače na svim glumačkim uspesima. Hvala ti. Mislim da ljudi zaboravljaju to da te kažu, jer je fokus na ovim drugim stvarima, ali... Posebno u ovom trenutku kad se baviš i politikom sve ozbiljnije... Ja se bavim društveno korisnim radom. Dobro, ali gluma ne trpi, to je mnogo važno. Gluma možete, to je bio moj prvi preduslov. Ajde kad se vratim. Ostavite sa nama i posle reklama, pričat ćemo o svemu i svačemu sa Sergejem Trifunovićem. Zabavlja vas bend Ane Štajdohr, peo vam Ana Štajdohr. Ostanite sa nama, nastavljamo razgovor. Znaš šta je fora, ja jako brzo vozim. Da li si ti spreman se odrekneš kolabu, Razvaru, možda to nije za tebe? Kočica ti je to crna, da. A, da. Jo, Ivanović, divan poklon, majke. Dok god postoji jedan ludak koji urla, mi smo spašeni. Ja sam zapravo ušao ovde da se konačno 16. oktober. Po imenom i prezimenom svih 159, ići ću im po kućama da ih pitam što? Ha! Gde vam je faktura za toalet papir? Pa kao, pa nismo fakturisali toalet papir. Kako vidiš taj nesrećni Twitter? Kad je bilo ono reč da će Vučić da ukine društvene mreže kao Erdogan. A onda je neko napisao jes pa da mu izađemo na ulicu. Pa bukvalno bi mu se to desilo. Rečenica koju bi izgovorio Sergejev auto kada bi mogao. Prodaj me, Darku Laziću, molim te! Ako jednog dana dođem na vlast, moćete upravo ovako da zajebavate sve političe. Izać mojih misli, pogled nedorečen, toga šutnja sve razbu. Nebo donosi dan i dobi noć u ruci, u sobi 23. Ne ostavljaj trak i uzmi svoje laži i sobe 23. Ali to mala, neko je ljubi. To je fotkano par meseci pre nego što će početi ovaj show. I zato i jeste ovaj tu, da me podsjeća kako smo počeli i zbog čega. Dva pitanja vezana za Savu. Izvini, molim ti, je li ovo tvoja voda ili moja? To je tvoja voda. Moja voda je u šolji. Kratko pio, voda, nema mi još. Mnogi su sumnjali šta je to, ali u toj šolji je uvijek bila samo voda. Šta su ovi mehurići? A? Mehurići su zato što je kisela voda. Čudan venac ima voda. Evo, probaj. Gazirana. Nemo, molim te. Kanđaz Miloš. Na me otrješko veseć. Teo sam te pitan to o saobraćaju. Kaži. Nekako, stvarno, neke nezgode u kratko vreme. Ne to, nego... Da li si ikada učestvao u nekoj nešći gde je stvarno neko povređen?
Pa pazi, ja sam imao, ja mislim, preko, pa sigurno 15-ak, čak i dosta kaskaderskih poduhvata, tipa 200 na sat, katapult, srećom sab, čelična šasija, srećom vezan, pa ono okretanje, 13-14 puta, pa ne znam, glajdovanje po bankini, mislim, svašta sam baš onako imao. Niko nikad srećom, Bogu hvala, nije povrešen. Nije bio povrešen. Onda, a mislim je to. Pa pretpostavljam ni ovaj tip što je nabacio ukradno. Tak nija i ovoj što povrešen. Ovoj što brda glavom, super, da. Ovoj što džemuje. Steve Wonder s kragnom. Pa ne, niko, zaista niko, da čukam, zaista, pritom, ne želim da zvuči kao izazivanje sudbine, stvarno to ne želim da radim. Očigledno da me neka viša sila jako dobro čuva. Znaš šta je fora? Ja jako brzo vozim i mislim da su najveći, nažalost... Ja jako brzo vozim, a ne znam. I onda... Ne, ja znam da vozim, nije to problem. Problem je u tome što, problem je u tome što je nepažnje. Znaš, recimo, taj dan kad se to desilo, to je bilo, sad će opet izgledati kovađivine neka, ali to je bilo... Nemoj još se, meni samo zanimljivo, da li si ti spreman se odrkneš kola, Burazaru, možda to nije za tebe? Pa vidi. Ne treba da voziš? Ne. Ne, želim da dokažem sebi da je to ipak... Pa nemoj, molim te. Nemoj, molim te. Jer vidiš šta, ja sam razmišljao nešto. Hoću ozbiljno nešto ti predložim. Ja sam razmišljao, pošto treba ti malo kondicije, jer se baviš glumom, to je zahtevan. Imam jedan poklon za tebe. Ja sam od svoje skromne kablovske plate odvojio, kupio sam ti trotinet. Čekaj, ali električni? Nije. Da bi se rekreirao, bata, pa ne može bude električni. Pazi, kočica ti je pozadi, to znaš. Kako? Električni neće ti popravi kondiciju. Kako mi stoji? Stoji ti strava. Čekaj. Realno, jel možete zamisliti predsjednika Srbije na trotinetu? Zašto da ne? Kočica je ovde. Kočica ti je to crna, da. A, da. Joj, Ivanović, divan poklon, majke. Ozmijem ti gažem. Malo radiš na rekreaciji, smanjiš rizik, sve je super, a? Jel daje na struju, onda to nije to, znaš, on sam. On sam ide. Da krenemo malo o politici. Neću da te pitam zašto, to si objašnjavao 100 puta. Mi koji te znamo, pitali smo te zašto kad je bilo vreme, pre nego što si počeo sa tim. Sad te to ne bih pitao... Sad neći žiciraju ta pitanja. Naravno, idiotska. Šta će ti to? Ne, ja znam šta će ti vidjeti, ja razumem potpuno i u pravu si što s toga teče. Mene samo zanima kako sada procenjuješ svoje šanse za taj uticaj i koliko je politika ozbiljnija ili manje ozbiljna od onoga što si ti očekivao ili pretpostavljao kada si ušao u sve to? Pa pazi ovako, ja sam, dakle, momenta kad sam rešio da uđem u to je momenta kad sam vidio da je Saša Janković, predsednik Pokreta slobodnih građana, dao ostavku na Twitteru. Što je meni bilo prilično onako neprincipijalno. Ja bih ako možemo da ga izbjegnemo, nisam... Dobro, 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 okej. Ali sam ja prosto shvatio da jedna građanska opcija od nekih dobrih 25-30% ide u mrak. I prosto nisam to želeo da dozvolim. Da li misliš možda da je taj njegov, izvini što te prekidam, da je taj njegov veoma neozbiljan potez, zapravo učinio uslugu svima vama, jer koji je moj utisak sa strane, ako se sjećaš, razgovarali smo o Šminkirnici na prvoj, snimali smo nešto, ne mogu setim šta, na dan kada je bio potpisan onaj apel 100, ako se tako zvao, za podršku Saši Jankoviću, i ti si me potpuno šokiran, pitao zašto ja to nisam potpisao, ja sam ti rekao, mislim da je tip mental, ti si me pogledao kao i tako dalje. Mislim da je njegovo ponašanje nateralo sve vas, koji možda ne biste bili toliko aktivni, da sad morate popraviti stvari, jer dovoljno si situaciju da ste tu nešto ispali, biste mnogo neozbiljni, da niste preuzeli priču. Jasno kao da, znači ti si bukvalno, pritom, taj apel stoje nastao u momentu kad opoziciona scena faktički nije postala. Tako je, da. I bilo nikoga. Nikoga, da. I onda je to bila prosto potreba da se nađe neki čovek, on je u tom trenutku kao ombudsman faktički radio neke stvari koje su bile kao evo ga, pa smo se onda svi mi skupili iza njega. Mislim, ti kad pogledaš ko su potpisnici tog apela 100, to su ozbiljne glave. Ja mislim da se on sam uplošio to. Da, bukvalo. Ja kapiram, nisu da on to nije mogo da hendla. Međutim, ja prosto nisam želeo da ta, dakle, da ne tupim sad mnogo, da ta opcija ode u mrak, jer faktički sad imaš Dveri, imaš Đilasa koga ljudi ne vole, imaš Boška koga ne vole, imaš Vuka koga takođe sumnju. Demokratska stranka se prilično strovalila i srušila, pričam u trenutku u kome se to dešava. I ti sad moraš nešto. Onda ti kažem, nisi se mnogo promenilo od tog trenutka. Zvučilo je kao da pričaš o ovom trenutku. Nije baš da nije. Ne mogu baš reći da nije. Izvini, molim te, ali, znaš, ipak smo, dosta smo mi zatresli.
koliko toliko? Zatrsli je jedna stvar. Vi ste zatrsli ozbiljno, ja odmah ću reći sada, apsolutno... Još ima si proteste, ima si ljude na ulicama, počelo su afere da se paraju. Ja mislim inače da je mnogo teško biti opozicija. Moje rasprave su uvek na istu temu. Došlo je do toga konačno... Imaju previše zahteva prema vama, koji ne znamo dakle dolaze, znaš, mislim... Zašto vi pa možete budete odgovorni? 80% tih zahteva su somnabolni. Ja faktički ni ne ulaziš u raspravu. Osim mene budale koji ulazim u raspravu. Da, ti voliš. Ali šta hoću da ti kažem, došlo je dotle da od ljudi se plaše, od mrak, došlo je dotle da radni gradske čistoće izađe i kaže vrši se pritisak i SNS na nas da izađemo da glasamo. I bude odmah naravno izbačen s posla. Naravno. Ali konačno postoje takvi ljudi. Znači, vjerovatno je Aleksandar Obradović koga je izrodio ceo niz situacija prethodnih, pa je recimo počeo u Košiku da vodi računa šta se tu dešava, pa je vjerovatno je Aleksandar Obradović izrodio tog radnika gradske čistoće. Da li me razumeš? Tako da je to velika stvar da ljudi... Ja te vrlo dobro razumem. Pa da, da li, kad kažem da li me razumeš, to mislim da sve ostalo koje me vjerovatno ne čuje tamo daleko. Da si pojače zvuči. Tako da si pojače zvuči. Jel čujete? Ćeš dobiš otkaz. Dobra. Vrlo bitno. Dakle, počela je da se razbija ta opna nekakvog straha koji mi nije jasno odakle dolazi. Ja moram da priznam da taj strah meni prilično... Ok, strah za posao, strah za koru leba, ali, znaš, ja uvek kažem, branite se svetlom, izađite... Pa ja bih mogao malo oko toga da ti objasnim ako ću. Ajde. Prvo, mislim, ljudi koji imaju decu su poslednju celu deceniju, možda čak i više, u nekom tripu da oni imaju strašno neku obavezu da im deca svima žive kao milionerska deca, da imaju sve, da im ništa ne fali, da svi upišu dobre škole i da slučajno ne izađu iz tog nekog komfora na koji su navikli i tako dalje. Ok, ja to isto mislim, ja ti sad objašnjam šta je. S druge strane, isto se prenalo i na ljude. Ljudi neće da se odreknu, pošto sam ja neko ko je doživao eto to da izađem i kažem e, ovo je sve sranje i da odem. To je stvarno velika promjena, znaš. I menjaju se i drugi ljudi prema tebi, menja se tvoj kvalitet života, ali tu se sad vraćamo na to od čega si ti napravljen, kako si vaspitan i koji su tvoji prioriteti, gde je obraz, na kom je mesto. Ja sam vaspitan da ne podnosim laž, ja sam vaspitan da ne podnosim bilo kakvu manipulaciju. Ali ovo društvo se pretvorilo u društvo u kome su to vrline zapravo. Nije normalno nego su vrline. Dok god postoji jedan ludak koji urla, mi smo spašeni. Vrlo verovatno, da. Dakle, postoji jedan... Vrlo verovatno, da. Jedan čovek koji kaže... Znaš, u Knjaževcu je recimo bila situacija kad su počele šetnje da je šetao samo jedan čovek. Da, sećam se to. Sad izlazi taj neki Prvolović, ko lud, čovek i šeta. Ja kad sam bio u Knjaževcu, bilo je 600 ljudi. Znači, polako. To sve tako kreće. I Forrest Gump je krenuo sam da tuče. Tako da mislim da to je bukvalno ono što bi rekao ovaj Jesus, glas onoga koji urla u pustinju. Nešto je fora. Mi smo potpuno morali iščezati iz našeg javnog života kao kategorija. Burazeru svaka. Ne samo da ga nema, nego nije više ni poželjan. Znaš, ti sad dolaziš i gusi to, ajde bre, ću ti. Zato što ti njima smeteš, ti bacaš svetlo na njihovo, znaš, ono što bi rekao Brega, a lakše je u masi, znaš, kao prdi se, ali nije samo tvoje, nego eto, svi neko isto smo. Tako je, ne zna se ko je. I onda je ovaj... Ja prosto nikad nisam bio masa. Mislim, od kad znam za sebe, nikad nisam... Ja i navijam za Partizan zato što sam ukapirao da mnogo više ljudi navija za Zvezdu. Znaš, pa mi to bilo... Pa sigurno ne navijaš zato što su bolje. Kako si preživao finale kupa? Ovu krađu. Pa kako sam krađu? Ovo je povratak u vaše stare dane. Čekaj, povrasti. Ovo razgovori sa Andrejem Vučićem, nemoj sa mnom. Dakle, ovako. Dakle, ja sam izašao na 30 sekundi kad je bilo plus 6, sam rekao, neću ovo gledam. Pa to samo možeš grobar da uradi, znaš, to je... Ne, pa to je ta razlika. Znaš, ja baksus. Ja vrlo često izbaksuziram svoj tim. Prvo, ja imam veliko... Ovo kaže mi kako si pročiti, zaista misliš da to krađa? Mislim da su neke odluke bile kriminalne, ali da to ne opravdava činjenicu. Mi smo izgubili 6 poena zadnjih 50 sekundi i to je to. Trebali smo da damo koševi i čao. Ali tako, neki onaj faul nad Pejđom nije bio, recimo. Dobro. Caplao se čovjek. A to je prelomilo situaciju. Što pravite glupe faulove? Nije bio faul, nije ga pipnuo niko, ali nije tema zato što mislim da je naš sport truo po svim nivoima i... Znači, izvađen iz konteksta. Ne, nego, brate, znaš, ono, meni lično više to nije zabava, znaš. Kao ni ta neka priča ko je režimski, ko nije režimski. Evo, reći ti jednu stvar. Svi su režimski. Čovek izašao i izdiktirao koliko je para, kome dao i svi su učutali. Ko? Pa svi navijači.
Ko je izašao? Vučić je izašao i rekao, Partizanu smo dali ovoliko, Zvezdi smo dali ovoliko, fudbalskom klubu košarkaškom i prestale su navijačke rasprave. Konačno nešto lepo je od njega, pamet. Pa, je, dobro, da. Da to mu inače je verovatno jedina pozitivna strana što voli sport. Slažem se, to potpuno su somnogu. Tako da su mi glupe te, i iskreno ti kažem još nešto. Ja mislim da je naše društvo u tolikim govnima, da uopšte nema mesta se razgovara o sportu. Ne, ja sam čak sam jedan svoj prijatelj koji je Delija Sever. Znači, napravili smo sporazum da ne pričamo na temu Zvezda i Partizan dok god ovo zlo traje. Da, tako je, besmisleno je. Tako da se vratimo na zlo. Vratimo se na zlo. Dugo se čekala vaša odluka, da ne kažem tvoja, jer pretpostavljam, zovete se pokret. Ipak je to naša. Tako je, to je vaša odluka. O bojkotu, da ili ne. I mislim da je večeras možda zgodna, ono što mene najviše muči vezano za bojkot, čini mi se da niko od vas, političara, koji pripadate toj opciji, nije dovoljno dobro objasnio ideju bojkota ljudima. Čini mi se da narod doživljava bojkot kao neki Maradona potez koji će sad sve da reši. A moj utisak je da bojkot treba u stvari bude početak organizovane borbe, čiji cilj treba da bude slobodni demokratski izbor. Bojkota, tako. Cela poenta bojkota zapravo je da se pokaže međunarodnoj zajednici, gde mi sad vrištimo kao Duško Duguško, izbavite me odavde iz onog svemira, okačeni na polu mesec. Dakle, da mi pokažemo da ovde ne postoji ništa što je legitimno. Dakle, Skupština nije legitimna, izbori su sve samo nisu legitimni i to je celo nepristajanje, znači, opozicije, zapravo najbitnijih delova opozicije, ovo što će ući... Ma ne, ovo što neću da komentarišem. I to će, nažalost, dati legitimitet. Kakav takav? To će biti bedno. Veliko je pitanje ko od njih može da napravi 3%. Ne može niko. Ja mislim da ne. Ti si rekao da će punomasno mleko... Punomasno mleko ima veće šanse. Jeste. Pa to jeste spušteno da bi ušli Šešelji, Vacići, Fireri, Čanci sa Macurama i Gadafijem kao... I 27 frakcija demokratske stranke. I 28 danas, verovatno. Verovatno, da. Spik se desilo još jedna. Međutim, bojkot jeste upravo... pojentira se da se da totalni nelegitimitet toj takvoj vlasti. Ljudi, a onda će, pazi... Legitimitet je važna stvar, inače u evropskim i svjetskim krugovima, u našem nije, ali... Ne, ne, pa vidi, mora doći. Bez obzira da li smo mi kandidati za ulazak u Evropsku uniju ili ne, mi smo na evropskom tlu. I ono što je vrlo bitno, znači nije ni Makedonija, pa se u Makedoniji desila tehnička vlada, pa se desio taj sporazum, pa se desilo što se desilo. Razumeš, ipak je to... Da li ti također vezuješ, ja lično sam to već godinama vezujem za pitanje Kosova i mislim da on odugovlači sa tim jer mu je jasno šta mora da uradi. Vidi, njemu je jasno i on to već radi. S tim što on siroma sedi na 4 stolice, ne znam koliko će dugovlači da se... Mislim da ni on nekad ne zna na koje je. Znaju ga, oni ga znaju jako dobro. Ja mislim da su oni bukvalno u fazonu, Bože, s kim smo mi zaglavili u ovoj dubi. Pa jeste, ali pustit će ga još malo. Da se mi vratimo na bojkot. Kreće sad ta priča da li je bojkot uspeo ili nije, mada ja ne znam kako ljudi mogu pričati da li je bojkot uspeo pre nego što vidimo kako to sa izborima prođe, kolika je izlaznost i šta ja znam. Što se mene tiče, bojkot ima veliki potencijal da uspe, jer je očigledno da je cigla uletela u kokošinjac. Apsolutno, ne on se treba se toga. Pazi, cela priča našeg TZV odugovlačenja, dakle pokreta slobodnih građana, koji nije odmah viknuo bojkot u julu, nego je... Kao jedna... Ja nemam problem što niste odmah, ali ste čekali 6 meseci i 7. Ne, nismo i čekali, prijatelju. Mi smo se prilično borili za izborne uslove. Sad da ti vratim film. Dobro, daj, pregovori. Prvo smo napisali pismo McAllisteru, pa je McAllister postao Knuta i Flankenštajna, pa su krenuli, sve to zahvaljujući nama. Pregovori na FPN-u, koji su kakvi takvi, pa je došao Nebojša Stefanović, potpisao nešto kao predsednik vlade. Stoji njegov potpis. Na nečemu što je izneverio. Naravno. Kapiraš, to sve... A kako drugačije? Pa, ne, naravno, ali to su sve delići cigle. Mi smo zapravo uradili ono što smo... Dakle, taj sporazum sa narodom koji je izmislio, Bože moj, Branislav Trifunović, jer nimo poverenja u celu tu prethodnu garnituru, koja ga je već jednom izdala kao i sve nas. I prespavali smo taj... Ja sam zapravo ušao ovde da se konačno desi 6. oktober. Jer me peti ne interesuje. Dakle, mene ne interesuje revolucija. Mene interesuje evolucija. To je što drugo. E sad, dakle, ja sam potpisao sporazum sa narodom uprko sa velikom protivljenju da recimo kompletnog političkog savjeta tipa Srbijanka Turajlić i cijela ekipa, kao šta mi sad tu potpisujem? Pa rekao, ja hoću da ga potpišem kao akt dobre volje. Jer mi interesuje prvo ujedinjenje opozicije. Mislim da ne možemo sami razbijeni kao ono National Front of Judea, Judea National Front u onom Brian's Life. Bukvalo to tako izgleda. I onda sam zapravo se vrlo trudio, to jest vrlo smo se trudili svi zajedno da se zaista borimo za izborne uslove.
pišući pismo, prebacivajući loptu na, na teren Evropske unije, dovlačeći ljude, skrećući pažnju, pogledajte šta se ovde radi. I oni vrlo, vrlo, vrlo dobro, ne samo zahvaljujući nama, nego su i dobro informisani, ali smo se mi trudili dodatno da ih informišemo. Da, ovde sada... I da ih zajedno izazovamo. Pazi, mi smo... Zašto njih to ne pogađa, onako kako bi trebalo? Pa, pitanje je da li ih ne pogađa. Tanju Fejon vrlo pogađa. Bilčika vrlo pogađa, veruj mi. Pa ja ne sumnjam, ali mislim vrlo da ne mogu ništa da urade. Čekaj, lično pogađa. Pa, u ovoj sekundi. Dobro je pitanje za njih, valja li njihov taj sistem uopšte? Je li zaista tako čisto? I Aleksandar Vučić je bio nekad neki klinac koji je sa majicom Šešelja ulazio na inauguraciju kod Borisa Tadića. Ko je rekao da će taj debil da bude predsednik? Znači, sve do jedno. Nije to ništa, kako bi ti rekao. To sve sad izgleda ovako. Pazi, ne zaboravi da je Slobodan Milošević mesec dana pre nego što je pao izgledao nedodirljiv. Ma ne, dobro, pa Milo je do pre dva meseca delovao kao faraon, pa sad ima trećinu države na ulici. Pa se već trese se katakomba. Ali vidi, tako da, mi smo zaista radili. I onog momenta kad je, to se videlo da toga nema ništa, kad su predložili članove REM-a, meni već tu pukla sjelica, onda kad su počeli da, kad je bio spušten cenzus na 3%, da se rekao doviđenja, prijatno, digni ga na 10. No. Digni ga na 10, porazovi, daj nam normalne uslove. Znači, da li je ključ, ključ svega su mediji, po mom mišljenju? I onda su, naravno. I mislim da dok se ta bitka ne bude dobila, ne može se dobiti nijedna druga. Ovde pričam isključivo o ponašanju RTS-a pre svega i televizije sa nacionalnom frekvencijom. Tako znači, govorimo o njima. I za razliku od većine ljudi, ja uopšte nisam... Ajde da kažemo RTS-a pre svega, jer Pink je ipak privatna televizija koju vlasništvo čovjeka koji je kum Aleksandra Vučića. To je sad vrlo da ti kažem nešto. To baš i nije tako. Nego? Znači, jeste privatna televizija, ali oni dobijaju nacionalnu frekvenciju na određen vremenski period i njihov ostanak na nacionalnoj frekvenciji je usko vezan za ispunjavanje zakonskih uslova. Jasno. Ko je sad kontroliše REM i šta ja znam, RATEL ili jedan deo tehnički. Tako da nije baš da je to freestyle priča, ali ajde da kažemo da je RTS glavna stvar jer ga svi plaćamo. Ne, jasno je da kompletna, pazi, 12.000 prekršaja na koje REM nije reagovao. Da, u jednoj godini 12.000 prekaša. Tako je. Dakle, kompletna ekipa REM-a treba da bude na robiji u Sremskoj Mitrovici. Izvini, Dirtić, slučajno sam uzao Mitrovicu kao... Pa, da. Ali, apsolutno treba da bude na robiji. Mislim, dok god ne bude te vrste odgovornosti, ono što je rekao Romčević u Utisku nedelje, znaš, dok god onaj koji padne s vlasti i bio korumpiran, ne zaglavi zatvor, to je samo uvod u novu korupciju. Tako je. Dakle, ja vrlo pažljivo beležim... Pa oni 30 godina opstaju isti likovi u politici, jer vrana vrani oči ne vadi nikada. Tako je, ovdje ima zašto da se odgovara ohoho. Od vrha pa do dna piramide. Dugačak je put taj od ovog trenutka sad kada ti i ja razgovaramo do momenta kada će to biti izvodljivo. To nikada ne znam. Dobro, da, ja imam svoje neke rokove koje smatram razumnim. Ja nemam rokove, vidi. Glavna stvar u ovoj priči, dakle, ja sam potpuno isključio vreme kao kategoriju. Vreme kao kategorija, ako želiš da uradiš nešto zaista veliko, onda vreme kao kategorija ne postoji. Ne pričamo o prestanku ovog zla od režima, ja o tome pričam. Vidi, ono će dogod, dakle, jedan ludak, pa se priključiš jedan ludak, pa krene da urla jedan hor ludaka. Nisam ludak, što se radi, vidi, njihov novac sada opljačkan prelazi legalne tokove, to neće biti moguće, znaš, neće se oduzimati imovina kod 45. Polako. Znaš. Polako. Osim ako nemaš neki plan za to. Ništa ne zna. Ne se zna je Zara igra drugo polovreme. Koga si dobio, izgubio od kad si u politici? Izgubio? Ja sam prošao da si rekao da si manje popularan sada. Da si jedini čovjek koji je u politici izgubio popularnost. Ko kaže? Ti si tako nešto izjavio nekom intervju sa našim. Ja rekao sam nešto drugo, ali to nije za televiziju. Mnogo toga novog si doneo u politički život. To se mora priznati. Ja sam mi sigurno malo refreshovao. Znaš, u smislu... Malo više. Hvala ti. Pa ne znaš, konačno je bilo vreme da neko govori istinu. Znači, ja sam u dugim razgovorima sa samim sobom rekao, ok, ne znaš ništa o politici, naučit ćeš se, usput nije to problem. Međutim, s čim ulaziš? Ulaziš, ok, znamo protiv čega si. To ja sad kao pričam sa sobom, pa pričam vama svoje dijaloge sa sobom. Svoje unutrašnje dijaloge, što bi rekao Vučić. Dakle, Vučić ima Sarapu i ja imam Ivanović. Dakle, ja sam... Nadamo se da neću kinuti. Ja sam dugo. I onda sam, ok, znaš protiv čega si, nego ajde da vidimo zašto si. I onda sam ja počeo da razmišljam, šta je to pro, a ne samo šta je kontrast, šta je za. I onda sam zapravo došao do toga, seo sam i bukvalno napravio nacrt, u kako ja Srbiji želim da živim. Od pravosuđa, od ekonomije, od privrede, ono što ja ekonomije, privrede i pravosuđa mogu da znam, naravno. Ja sad je to druga stvar što reče moj pokojni prijatelj, gdje je mudrac šio dijelo? Kod krojača. I sad ja kao mudrac zove krojač. Dakle, država počiva na institucijama.
institucije čine profesionalci koji vode te institucije. Onog momenta kada uništiš profesionalizam, kad dovedeš direktora pečenjare Prasića na čelo rudarsko-topioničarskog basena ili kad dovedeš keramičara na čelo bezbedonosno informativne agencije, ti si ubio profesionalizam. Kreći samim haos. Tim si ubio institucije. Dakle, samo treba vratiti profesionalizam. I to je glavna i najbitnija stvar. Dakle, ja zovem, ja skupljam ljude i kažem, ok, ja mogu o pozorištu da vam pričam do prekosutra. O kulturi, šta treba s pozorištima, eventualno s muzejima, bibliotekama, to, domovi kulture, sve to kako treba izgledati, to mogu da kažem. O ekonomiji, ja ba to nemam pojma. Ko je najbolji ekonomista, kaže oni, pa ne znam, ima i Danica Popović, zovemo Danicu Popović, dobro dan, Sergij Trifunović ovde. Znaš, super je što kad si Sergij Trifunović, ljudi bar hoće te saslušati. Tako je, da. Znaš, kad imam slušalicu, onda mi je neko rekao u našem predsjedništvu, rekao, zvao sam, rekao, Vesnu Rakić, Vodelinić, da nam pomogne, ono, pa kaže, ona je moja kućna prijateljica, ja je pitala, ona kaže, neće. Pa rekao, nisi Sergij Trifunović, što ti kažeš? Znači, svi misle da ih zove Bane Trifunović. Pritome ne interesuju, ljudi uopšte ne moraju da se učlanjuju pokret slobode građana. Mene to što nije, pazite, socijalisti su u Francuskoj vodili Francusku 10 godina i imali su 33.000 članova, što je na zemlji od 70-80 miliona, ništa. Dakle, uopšte ne moramo da imamo jedan od poenti što će, dakle, partija sa najviše članova u Evropi. To nemanje velikog članstva vam dobro ide. Da, ne, imamo, širi se, ali vrlo kvalitetno. Znaš, ovi imaju, SNS ima 700.000, mislim, to partija sa najviše članova u Evropi. I to je stvar koja će ih slušati. Pa vidiš, ne možeš da nahraniš sebe. Ja mislim da najveći problemi će njima doći iznutra, zato što je sistem toliko truo, to su takvi likovi koji... Naravno. Kako bi ti rekao, znaš, ja recimo kad ljudi kažu ne može opozicija, ovo me se ne sviđa Boško, ovo me se ne sviđa... Pa čekaj, od čega je režim sastavljen? Od Kurta i Murte? Od Rasima Ljajića do, ne znam, nekih desničara i... odnosno Skupštine Srbije, gde sam odneo pismo na pisarnicu, gde pitam 159 narodnih poslanika zašto su 6 puta glasali protiv zakona da se teško obolela deca leče u inostranstvu. Dakle, ja sve mogu da razumem. Ja mogu da razumem apsolutno sve. Mogu da razumem da vi mrzite opoziciju. I sad, slučajno, takvi predlozi, takvi glupi predlozi koji se tiču boljitka zemlje, dolaze upravo, recimo, od par idiota, tipa Dušan Milisavljević, doktor iz Niša, i Marinika Tepić, koji sad to nešto ginu oko neke dece. Međutim, po defaultu, jer je njima rečeno, dakle, sve što dolazi od opozicije, ne, i kad Čobanka, koja je promenila 8, 9 ili 16 partija, pošto njoj sve jedna ne zna ni ona, kad ona pritisne zvonca, mi svi glasaju ne. Dakle, 6 puta su narodni poslanici koje ste vi, mi, narod, birali, koje mi plaćamo, glasali protiv naše dece. To je zločin za zatvor. Ako mene pitate, ja ću se potruditi da cela ta ekipa prilično se preznuje oko toga. Po imenom i prezimenom svih 159, ići ću im po kućama da ih pitam što. Dobro, ovo neću dobiti. Ne, vrlo me interesuje. Neću ih pustiti, to je sigurno. Ja mogu da ti otkrijem zašto. Zato što, evo, ja ću to da kažem, ne moraš ti. U toj grupaci koja je trenutno na vlasti nema morala ni trunke. Ni po jednom pitanju, razumiješ? Niti savesti, niti bilo čega. Ne mogu ja da se bavim njihovim paklom u glavu. Ne, ne treba, naravno. Znači, moje da se bavim konstruktivnim stvarima. Šta je to? Kako ubediti ljude da, recimo, ja ovde imam vrlo dobar lakmus. Imamo oko 100 ljudi, dugo se poznajemo. Pa da, sećam se vremena kada su glasali za Šešelja. Pa, bilo je, da se ne lažemo. Bilo je. Ne, neki jesu, neki nisu, ajde. Ali ono što je važno ovde u ovom studiju, to nikad nije bilo bitno. Naravno. Svako je imao tretman kao da mi je deo porodice, jer ja ni ne mislim da treba da se delimo na taj način. Ali kako sada da motivišemo ljude da, što si ti rekao pre neki dan, dignu dupe sa stolice i da urade nešto. Ja recimo, kad sam uradio što sam uradio na prvoj, mislio sam da će bar jedan moj kolega da uradi isto. I nije uradio niko. Okej? Pa ne, dobro. Ali... Nema veze, ja i dalje mislim da je bila prava stvar. Uradio je pekar neki. Znaš koliko me kolega nazvalo kad je Lončar krenuo onu hajku na mene, što je bio zapravo razlog da je ovo što uđe u prvi. Da. 6. Pa da. 6 glumaca, pritom ja znam sigurno više od 6 glumaca. 100%, da. Ako ništa drugo, bar sa klase znaš više od 6. Pa primjer. Da. Znaš, tako da, meni i dalje nisu jasni, a neki od njih su pitali, jer šta će ti to?
A dobro, šta će ti, otkud znam, svako ima svoj put. Ma je dobro, prijatelju. Šta sad, svi treba sedimo u kući i grickamo kokice? Ja ne mogu, ja nisam frajer koji sedi u kući i gricka kokice. To apsolutno. Znači, ja ovo zaista smatram kao društveno korisni rad. I ono što je vrlo bitno što sam rekao, dakle, ja ovde, ja sam se zarekao principijalno, kao i u toj fondaciji Podrži život, koja u ovom trenutku ima 1.000.000 eura na računu. Zahvaljujući gospodinu iz Ostrog i Vučiću. Vama, pre svega, koji puštate poruke. Mi smo spremni, sačekujemo decu, ovako. Ja sam se zarekao da dinara uzeti od politike neću. Jer to je jedini način da korupcija stane. Korupcija mora stane od nekog. Pa možda je vreme da politikom ozbiljno počnu se bave ljudi koji neće živjeti od politike. A, tako je, brate mili. Znači, ja bukvalno to shvatam kao društveno koristan rad. S tim što ću ja, za razliku od nekih prethodnika, ako vidim da je neko zabao prst u teglu, ode ruka. Znači, to sigurno neću dozvoliti... Vrlo demokratičan pristup. Pa moram, razumiješ to. Znači, ne može. Znači, to sigurno. Daj se malo, možda smo malo ozbiljili. Imamo jednu zajedničku stvar. Primetio sam da, osim mog penisa, koji je ekstremno popularan... Mojim penisom se bavi Lončar. Tvojim penisom se bavio ministar zdravlja, što je ozbiljan kompliment, još uvijek je to daleko od mog penisa. Ja sam dobio 48 minuta emisije na televiziji Happy. On se nada, on kapira da je seks zdrav, ipak je on ministar zdravlja. On želi nešto drugo. Kako ti se čini način na koji se reaguje protiv ljudi koji ne misle isto, koji je često preko svake granice i mere? Ne, to je gledalo tih likova. To su primitivci. Čobani su za njih gospoda. Da. To ne bira sredstva, to ne bira rečnik. Pogledaj samo što je tebi Vesić pisao. Mislim, osim što je to gomila nebuloza, način na koji to pisao, mislim da bi manji terapeutski tim u sastavu od tri, ono doktora, naša četiri dijagnoze. A što si stilski figura tiče, ja sam bolje pisao u prvom osnovu. Da, to je živo isto. Tako da i ovo što ne bih komentarišao. Komentariše ministra zdravstva koji se svađa sa bolesnom devojčicom. Da. Komentariše ministra zdravstva koji samo zbog sumnje da je pripadao zemljskom klanu i ubijao ljude na spavanju po svedočenju svedoka saradnika. Ne bi smio da bude ministar nikada. On ne bi smio što bude u opciji da bude bilo šta u, kako bi ti rekao, u domu zdravlja u Lapovom razredu, a ne ministar kulture. Razumeš? Ja sam... Tako da, ministar zdravlja. Ministar zdravlja. Mada ni ministar kulture nije daleko. Pa dobro, mislim da kod njih sve jedno. Ja kapiram da bi oni mogli da izvuče iz činije na početku sednice ko je danas šta, znaš, jer zna se ko je ministar svega i gospodar svega. Meni je, ja sam malo se ostio ugruženo, znaš, zato što sam bio veoma ponosan na popularnost i važnost mog penisa i onda rekao, vidi ga ovaj sam, brate... Ja sam bio sa Lončar, bavim mojim penisom. Ovo je verovatno, pa mislim, nema čime čak drugih se bavi, sve je super, bolnice funkcionišu. Da, sve je strava, da, sve je super, tako da ima čovjek vremena se bavi mojim penisom. Ono što je vama važno, kažemo da je fondacija iz čitavih pritisaka izašla skroz čista. Da, više recimo, to je, na primjer, pričao o medijima, dakle, koji si načeo malo čas, i to će biti najveća borba. Ali i zato kažem evolucija, ne revolucija. To ništa ne može da desi preko noći. Ovom narodu prvo fali obrazovanja, ovom narodu fali kulture. I to je ono vrlo bitno čime ćemo se baviti u jednom periodu kada ovo padne, a pašće. Nije to nikakav problem. Dakle, meni je mnogo bitnije od pada Vučića u ovom trenutku i u svakom trenutku da se bavim nacrtom države Srbije, kako država Srbije zaista treba da izgleda. Zovući te mudrace, odnosno Cveta Šnajdera i krojače. Dakle, više recimo, pogledaj medije. 25% ljudi, to po nekom novom istraživanju, misli da je Boris Tadić predsjednik Demokratske stranke. Ma. Razumeš? 50% njih ne zna ko je predsjednik Demokratske stranke. Dakle, možete sad zamisliti koliki broj ljudi, na primjer, dakle, 50% ljudi, onomad kad je Janković bio kandidovan, nije čulo glas, niti vidjelo lik Saše Jankovića, čovjeka koji je bio drugoplasiran na predsjedničkim izborima. To je 50% Srbije. Nemaju što pojma ko je čovjek. Dakle, to je blokada u medijima. Dakle, svi su oni informisani da je Sergij Trifunović nešto lapao u toj fondaciji, krao od bolesne dece, a onda kad je ušla policija za organizovani kriminal, što bi rekao jedan od ovih tvojih, kaže, ne znam što šalju policiju za organizovani kriminal, čovjek nema što organizuje, dođe na snimanje na vreme. I to je meni zaista bilo smešno. I onda kad je ušla, oni su 8 meseci žlabrali, poneli sve papire, tražili, onda je bilo, ha! Gde vam je faktura za toalet papir? Pa kao, pa nismo fakturisali toalet papir. I onda su našli da to možda košta sve ukupno nekih 45.000 dinara se u tih 4 godine potrošilo toalet papir, ali malo za mito, znaš. Tako da su molili dignu ruke, trebalo mi je 3 meseca da mi daju papir na kome nema osnova za optužnicu, ali to niko nije čuo. Niko nije objavio to. Razumeš? Ali tek imam nameru time da se bavim.
Tako da polako. Dobro, meni je, odmah da ti kažem, sviđa mi se energija koju imaš, sviđa mi se upornost koju pokazuješ. Drago mi je da se, mnogi ti nismo davali dugačak rok kada si krenuo u to. Niko, čekaj, ljudi u pokretu su bili, Aca Radovanović mi rekao, ja sam mislio tebi ćemo da bude zanimljivo 20 dana pa će da odeš. Pa da, dobro, tako je delovalo sve do sada, znaš, tako da... Moram da pitam... Šta je, hoću da pitam, šta biste vi svi, pretpostavljam da ste razgovarali o tome, šta biste smatrali uspehom bojkota? Kakvu izlaznost i kakav efekat i šta očekujete nakon što prođu ti lažni izbori, možemo tako izgledati? Izlaznost će sigurno biti na nivou zadovoljavajućeg, jer će oni to doterati. Malo bugarski vozić, malo ovo, malo ono, malo crni džipovi, malo mrtvi, nema pročišćen spisak. Pa ja ne bih da se bavim prognozama. Nije, ne mislim da prognoziraš. Ne, znam. Ti intimno onako, ne znam. Zadržao bih to za sebe. Zato što imam projekciju, ali neću da... Kao što sam baksuzovano za Partizan, što si ti rekao. Ja sam vladno napisao, izgubit ćemo tekmu, da ne bi izgubili. Vidio sam šta si pisao. Da ne bi izgubili, znam koji sam baksuz. Ti si me dodatno nervirao na Twitteru. Znam, bolje ću ti. Meni je, možda ljudi treba da shvate bojkot kao onu scenu u Balkan Expressu kad Tomas Draković neće peo Lili Marlene. Neće peo za Nemce. Tako je. Mislim da je to... To se da pazi. Neće budem deo ove šarene laže. Obrni okreni. Dakle, Pokret slobodnih građana između ostalog i proveo toliko, opet ću reći po znacima navoda, premišljajući se, zapravo boreći se za izborne uslove, jer prosto nisam mogao da budem... Ja nisam defetista. Treba shvatiti, bojkot je zadnja mera koja se pribegava. Apsolutno, zato što su ljudi počeli da doživljavaju bojkot kao cilj, a ne sredstvo. A tako je. A to ti kaže malo pre, kao Maradona, bojkot koji će se da reši. Ja se potpuno slažem sa svim tim ljudima, i Srbijankom Turajlić i Dragoljubom Mićunovićem. Bojkot nije neko fantastično rešenje, ali bojkot u ovom smislu, u ovom slučaju, je poslednji bedem sačuvanja dostojanstva. I početak borbe, a ne kraj. Tako je, tako je. U razmeru, ne pristajemo na tvoj cenzus za 3%, ne pristajemo na ove laži, ne pristajemo na ova sranja, odjebi. Ne, bacamo čunjeve više. Ma ćao, Borazeru, ne, apsolutno ne razgovaram s tom. Znači, vjerojatno, ja sam jedini političar ikada koji je prijavio pokušaj mita, to mi je mnogo drago, i tu su se malo pogubili. Znači, ne vidim... Ali niko nije reagovao, ništa tužilaštvo nešto da... Pa ne, vidi, tužilaštvo, to je Gajić objasnio, tužilaštvo ne može da reaguje ako ti nisi zvanično lice na nekoj dužnosti. Ja to nisam. Da. Tužilaštvo faktički ne mora se baviti. Tužilaštvo bi moglo se baviti nekim drugim stvarima, međutim, jer ne znam da li mi uopšte imamo tužilaštvo. Pa nije utvrđeno još. Je vidio neko? Zna neko ko radi u tužilaštvu? Ja znam jednog, ali... Ja ne znam ošto. Ja sam čuo za postojanje gospođe Zagorke Dolovac, ali ona je, verovatno po nekim dolovima... Ja mislim da je Zagorka lik iz stripa. Ja isto mislim da je lik iz stripa. Da. Vidio sam je jednom nešto, mi se pisala je fotka, neka žena i piše dole Zagorka Dolovac. Aj sad ti utvrdi da li je to Zagorka Dolovac. Da li je to ona ili nije. Piše jebiga i na tarabi, razumeš, tam pojma. Zašto si kod Minja bio u pocepanoj košulji? Zato što sam u Razeru na motoru stigo za 3 minuta od Geozavoda do Airport City-a, vozeći kao manijek, zaista stignem. I valjda mi u tom vetru negde nešto, to se nije se pocepalo po šavu, ona se pocepala skroz pozadnje. Međutim, veliku zamerku. To sam rekao ljudima na N1. Veliku zamrku imam za ljude na N1, jer ne možete dozvoliti da uđem, da vidite rupu od 20 cm i da mi niko od portira do šminkernice, do ljudi koji me zvuče, kažu, dečko, pocepano ti koša. Mislim, moram da priznam, to sam im jako zamerio. To je u krajnju ruku, kako bi ti rekao, pa nije prijateljski. Kad si ti skapirao da je pocepano koša? Kad sam vidio snimak. Ej, ja. Ne, lažim, kad sam došao iz grada, seo u kafanu i rekla mi je kolabarica je pocepana ti košulje. A onda se vidio da se vidi i na snimku. Ali je to što nisam skonto. Meni je, imam kratak insert odatle, Dedar. Pa da pogledamo. Dedar. Pod kojim uslovima biste vi izašli na te izbore? Pa recimo za početak je dovoljno te prisustvo u medijima. Sa svim dovoljno bi bilo, na primjer. Dakle, taj uslov... Recimo, taj uslov bi bio i ole ljudski, normalno. Još nešto? Kafa. Prijatelji moji, u pravu ste. U Srbiji se dogodile velike stvari. Znači, meni je ovo još nešto, kafa. Jedan način provala svih vremena na televiziji, odmah ti kažem. Da, voditelj je bio malo... Dobro, ne veze, to sad šta je bilo, bilo je, nije ni bitno. To je, naravno, se razlačilo po Twitteru. Kako vidiš taj nesrećni Twitter? Kako ga doživljavaš, koliko utiče na tebe i... Znaš kako, društvene mreže treba te tretirati kao
jednu simpatičnu platformu za razmjenu mišljenja, s tim što imate, treba imati ozbiljne rezerve, tu gomila idiota. Da, oda. Gomila ozbiljnih bolesnika, a svaki bolesnik zna preko 15 slova na pamet i ima internet. Tako je. Ti je... Da, da. To je jako zanimljivo. Meni to je interesantno, znaš... Ali ne treba uzimati previše ozbiljno. Ne, ja svako... Moje iskustva su vrlo slične tvojim. Isto. Vidim, pratim. Čini mi se samo da sam ja ipak malo pristojniji od tebe. Pa on imao si ono jednom nešto... A dobro, ja s vremena na vreme, znaš. Ja sam morao da te ukorim. Ide, dobro. Rekao sam da nije lepo da jedna javna ličnost toliko psuje. Tako je, da bi primetio sam to i to je bio jedini put da sam se nasmijao tog dana kada sam pročitao taj tvoj tweet. I bilo, ja sam nešto rekao i onda se to pretvorilo u normalno i onda je on samo napisao nije lepo da javna ličnost tako psuje. Ne, onda krenuo se izvinjao. Ja se stvarno izvinjam, preko ja ga vidim da je tu. Rekao, nije lepo, zaista. Ne, nešto meni je to interesantno. Ja sam među prvim ljudima u Srbiji otvorio Twitter nalog i skapirao tu mrežu kao eto priliku da komuniciram sa ljudima koji vole emisiju, vole mene ili ne vole, nebitno, da razmenjamo neka mišljenja, znaš, i onda je to se promenilo potpuno pakao. Uz poplavu ovih ljudi bez imena i prezimena, gde ne znaš ko su, a svi su eksperti neviđeni za sva pitanja. Svi su užasno dvojiti. Da, svi to tek, mislim, znaš, što je... Treća riba kaže, bogovi humora. Bogovi humora, da, i borbe za neku slobodu i onda idu u opštinu, lupaju pečate i ćute tamo ko sline, a na Twitteru su... Ja mislim da... Tako da nije to... Ventiliraju ljudi na Twitteru i onda ništa ne rade u svom životu da bi nešto promenili. To je, da, to je, nažalost... Te neko je rekao, kad je bilo ono reč da će Vučić da ukine društvene mreže kao Erdogan, a onda je neko napisao jes pa da mu izađemo na ulicu. Pa bukvalno bi mu se to desilo. Bukvalno bi mu se to desilo. Jes pa da mu izađemo na ulicu. Sergij, za kraj sam ostavio, pošto ja imam neke komičare ovde, ne znam da li ih znaš, kao gistra, ne znam da li ih znaš, znam da ih znaš. Pa ove moje komičare, što imam jednog poznatog i tri nepoznata. Ima onaj Dinkić. Ima Dinkić, jeste. Ima taj, ima onaj, izmirjeva onaj sa Volku Vratinu. Ima onaj, da. Ali igra pes. Ima onaj što je hteo da bude glumac. Koji je? Pa, to ti kažem. I ovaj četvrti koga ne znaš. I onda, ako si... Mi smo večera spremili jedan panel koji se zove Rečenica koju bi rekao Sergejev auto kad bi mogao. Pa smo onda nešto zamislili, ti sedneš na stolicu ovde. To smo igrali, smo Bajagu pred Bajagom i sad bi da igramo Sergeja pred Sergejem. Hoću. Ako je tebi to okej. Znaš ti da meni, ja stvarno svaki put kad polupam auto, ja se osjećam kao da sam ubio živo biće. Jer ja volim svoje automobile, ja im se onda izvinjavam. Mislim, to je stvarno idiotska scena, ali... Sad imaš trotinet, boli te uvo, samo nemoj zaboriš da staješ u kacigu. Ko? Vespe što imaš onu plavu. Slaže ti se boja. Tako da... Malo žuto plavi, nadam se. Pa ti misliš da ja ovo ne mogu da polovim? Daj pet. Daj pet komada. Jel, čekaj, samo da ti kažem još nešto. Hoćeš. Želim ti uspeha i strajnost u bavljenju politikom. Da, nemoj da prodaš nikada. Nikada. Neću. To je to. Hvala ti se najlepše. Dolaze nam komičari, gospodo. Bio je Sergej Trifunović. Dobro vreme za komediju. Da bi smo išto mogli ovde da uradimo i da bi to bilo regularno, neophodno je da Željko Mitrović unese mikrofon i zato sada Željko Mitrović unosi mikrofon! Dobro, igrat ćemo se malo komedije vezano za mog večerašnjeg gosta, čoveka koji u svom političkom programu zalaže za slobodu govora. Dakle, sa nama večera Sergej Coca-Cola Trifunović. Drago mi je te vidim. Kako ljudi kažu, propali glumac i pijanac, dakle, perspektivan političar. Narkoman. Kao što ste mogli da primetite, večera se Sergej Trifunović konačno pojavio u studiju. Svaki voditelj je veoma uzbuđen kad mu Sergej gostuje. Jednom je na N1 gostovo pocepan, ali to nije ništa kako ume se pocepa kad izađe u grad. Bio video probo. Devojke, kad Sergej zovne na sudar, znajte, ne laže. Sergej, inače... Sergij, inače, zakleti neženja. Još malo da mu poraste glava, pa kom ima Karadžić. On je... on je rođen 1972. godine u Mostaru. Detinjstvo je proveo u Kruševcu i Užicu i tamo je trebalo i da ostane. Od oca... Od oca Tomislava, glumca i majke Slobodanke, advokatice, nadamo se stručnjaka za saobraćajno pravo. Njegova...
Njegov brat Bane takođe je prosečan glumac. Sergej, inače... Sergej inače vodi pokret slobodnih građana, ali se ispostavilo da u Srbiji ima sve manje slobodnih jer se broj članova stalno smanjuje. Sergej je jedan od naših bezmalo najboljih glumaca, a igrao je i u filmu Grande Punto, ali je pravi pogodak napravio sa stilom na autoputu. Ja lično moram da ti kažem da od svih tvojih uloga najviše volim onu u Buretu Baruta, gde igraš lika koji je besan na vlasti i pravi po gradu pizdarije sa autobusom. Tvoj život je stvarno film. Stvarno. Još jedna važna stvar, vezano za njega, iako je učestvovao u početku, Sergej više ne ide na proteste, što i bolje, jer ljudi neće na ulicu ako znaju da je Sergej tamo. Na Twitteru je vrlo specifičan, nema dlake na jeziku, što, kako smo čuli, nije slučaj u ljubavnom životu. Mi ćemo večeras igrati rečenicu koju bi izgovorio Sergejev auto kada bi mogao. Momci, može? Dakle, rečenica koju bi rekao Sergejev auto, jel? Da, kad bi mogao. Tebra, aj malo i vožnju da bojkotuješ. Zbog ovog lika sam više na farbanju nego Zorica Brunslik, jel? Uspori malo, Sergij, bre, uspori, onako kasniš da gogar kreneš, bre. Sad vidim zašto je u Kenguru taksistu glumio Glogovac, a ne ovaj. Dakle, šta bi rekao Sergejev auto kada bi mogao? Hvala ti, Sergej, ostvarili su mi se dečački snovi. Da jebem autobus. Rečenica koju bi izgovorio Sergejev auto kada bi mogao? Prodaj me, Darku Laziću, molim te. To je evo. Znači, ne zna se ko je gore udaren od nas dvojice. Brate, jesi čuo za onu fondaciju Podrži kasko? Rečenica koju bi izgovorio Sergejev auto kada bi mogao? Brate, vidiš da ne mogu da upalim. Šta bi izgovorio Sergejev auto kada bi mogao? Od glumaca reflekse ko moj Sergej ima samo Vlastav ili Savljević. Evo, češi me tu sa desne strane, tu, baš mi svrbi. Šta bi izgovorio Sergejev auto kada bi mogao? Nije naše, našli smo. Šta bi izgovorio Sergejev auto kada bi mogao? Ako mene pitaš, uhapsili su pogrešno Trifunovića. Ajde. Znate, šta je s ovim ljudima, ovaj cepa zastavu, ovaj stila? Dobro. Jedni, kaži mi još nešto. Pružit ćemo ti priliku ako hoćeš da nam odgovoriš nešto. Kažeš ako neću, ne moraš, mislim, nije... U jedinstva prilika da se... Majke. Biču. Kao prvo želim da kažem da su me zvali u emisiju kod Zorana Kesića i da sam jako zvršan onim što vidim. No, to je još jedna od prevara kojima se mediji služe. Posle izjave na Twitteru i sa braćake savjetovali su mi da se malo sklonim iz javnosti, da odem negde gde me niko neće videti i čuti i ja sam ih poslušao i došao kod Ivana Ivanovića. Što se debelo gospodine Samirijeva tiče, ja kad dođem na vlast jednog dana, prvo što ću da zabranim je da se na Mirijevu uzimaju između sebe, jer pogledajte kakvi ispadaju. Znači, Mirijevo kao Malta, kao do drugog kolena, kao sve u redu. U Adranima možete, Perišiću, samo se pusti slovo. I da, dozvolit ću gej brakove u Kosovskoj Mitrovici, odakle ovaj prelepi dečko... Ne, Sremska. To je Sremska Mitrovica, dobro, hvala lepo. Ali dobro, da šta, povuku me outfit, pa izlaš koji si s Kosovskoj Mitrovici. Do duše, iz južnog dela, ne ovog sve. Dinčići. Onjim granzom. Ovaj ćelavi mladić u ovoj... Znaš šta, svašta bi ti rekao, ali ne znam ko si. Da,
Ali mogu da kažem drugu stvar. Mogu da vam obećam, mada nisam sklon obećanjima političkim. Ako jednog dana dođem na vlast, moćete upravo ovako da zajebavate sve političe. Hvala. Političar je samo činovnik u službi naroda. To je što je, zato ih treba zajebavati. Hvala, idi sedi tamo, sedi tamo. Završi mi rubriku Stigla me pošta. Dobar si. Dobar si. Pre nego što krenemo s rubrikom Stigla me pošta, neophodno je da Željko Mitrović iznese mikrofon. I zato sada Željko Mitrović iznosi mikrofon. I mesto broj jedan. Video. Ova fotografija je iz 2011. godine i nju je poslala Anja Radovanović iz Beograda. Ona je dobila Ice Watch sat, moja sestra od tetke. Ukoliko želite budete deo rubrike Stigla me pošta, pošaljite fotografiju ili video na wcposta@gmail.com. Idemo brzo na reklame, peva Ana Štadihar, svira bend Ana Štadihar. Okrećeš mi leđa i odlaziš. I vidim da sam bivša, da si opet s njom. Još jedna noćna mora i pomirenje s ti. Hvala svima koji ste nas gledali, nadam se da vas nismo izneverili. Možda bih sada mogao da vam poželim da u budućnosti neki ovakav tip obavlja neku državnu funkciju, pa dođe ovde da se malo zezamo ili da ga malo zezamo. Pa ne, ozbiljno, da mu ne padne teško i šta znam. U svakom slučaju da političarima ne bude ovako plitka materica kao što je trenutno. Bez obzira na to, ono što će spasiti svet su lepota i ljubav, to ne može niko da vam oduzme, humor će malo da pripomogne, to mogu da vam oduzmu, ali samo privremeno. Kao što vidite, mi smo ovde ponedeljkom, petkom u 22, TV Nova S, volimo vas, uživajte.